Dragi posetioci, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ovim putem želim da ispričam jednu vrlo interesantnu priču koja se dogodila pre izvesnog vremena na plaži u New Jerseyu. Naime, evo o čemu se radi. Lepo nedeljno popodne bilo je kada smo krenuli na uobičajenu plažu gde se obično kupamo i provodimo popodnevne trenutke. Posle izvesnog vremena prišao nam je jedan mladić koji navodno je u grupi spasilaca. Podigli su crvenu zastavu i obavestili nas da polako se pakujemo i krenemo kući. Na pitanje zašto, o čemu se radi, on nam je odgovorio da se sprema neka vrsta tornada sa jakom kišom, grmljavinom i da može da bude vrlo rizičan boravak na plaži. U neverici razmišljali smo da li da odemo ili da ostanemo. Ipak preovladao je razum i mi smo krenuli kući. Na putu do kuće vreme se stalno menjalo, čas crni oblaci, čas razvedravanja, tako da sve je bilo sumnjivo. Možda je bilo bolje da smo ostali na plaži i da provedemo ugodno popodne. Međutim, kako smo i dalje putovali, primetili smo da ipak nešto ozbiljno se događa nad našim glavama. Slušajući informacije koje smo dobijali preko mobilnog telefona, davali su nam smernice kojim delom puta da se krećemo kako bismo izbegli katastrofalni nalet tornada. Sve je bilo tako i tako do momenta kada smo ušli u strahovito jaku kišu. Brisači auta nisu uspevali u dovoljnoj meri da obrišu šofer šajbnu i bilo je vrlo kritično na putu. Razmišljali smo da se negde parkiramo i da sačekamo da sve to prođe, međutim, nekako za nama je dolazio taj vrlo loš, kako da kažem, oblak sa kišom i grmljavinom. Imam utisak da nas je celim putem pratilo to nevreme, tako da smo ipak uspeli da izbegnemo najgori scenario koji je mogao da nas zadesi i izvukli smo se bez nekih većih opasnosti. Prošlo je sve kako treba i mi smo srećno ipak završili taj dan bez mnogo opasnosti i bez velike kiše. Eto toliko u ovoj priči, nadam se da će vam se dopasti i ako vam se dopala, lajkujte ovaj video i lupite ono zvonce da bi vas podsetio kada stiže novi video sa našeg putovanja. Prijatno!